Da, možda ne mogu stignem sad da izbacim sve. Ako je to, da kične što kaže ovako. Pa da, sad ćemo da vidimo situaciju. Vrati, nije strašno. Kako si ti, bre? Dobro. On dobro. Dobro. Dobro, ja da kažem neki masažem što. Da se opusti. O masaži. Pa da masaža je masaž. A ovo je nameštanje, ovo je ovako, frk, crka, ovako, je opušteno. Znaš koja je fora dobra? Imaš kao kade velike, gdje ti se potopiš i oni sipaju sol i vodu i ti bukvalno lebdiš. Razumeš, i ne znam, sat vremena ti ono lebdiš, razumeš, i totalno si opušteno, tijelo ti je za minut, zbog soli i svega opušteno i ti si ono... Da, to imaš, treću dimenziju. Kako zove? Ne znaš. Floating spa. Floating spa. Jedinstveni su i dobra je fora, uzmeš lupam 10 ono akcije, na primjer 10 komada sa nekim ili za ženu ili ovo ono, znaš. Znači, verujem, nema jača stvar, znaš kakav je trip? Za minut ti već nemaš telo. Ko na oblaku. Da, ti si oblak, nemaš telo, razumeš? Ništa, znaš kakav trip, brate, znači, jedinstven, nema ništa bolje. Mislim, ono, ne znam šta ima bolje. Stvarno. A to je to u toploj vodi? Da, toplo voda. Na to svoju spa centar. A pa da, jesu ovi. Tu ništa nije strašno, ništa vas ni ne boli ovo što sam vas tiskao. Ne. Ne. Lezite na stomak, opušte i formu, da. Svaka čast. Ma kakvi svaka čast? Vidjet ćete sad da nije ništa. Pazi, evo samo malo ovo što budem raditi, znaš koja promjena? Jer stvarno mišići su okej, telo, sve. Tako glavu namestite, ruke sa strane, ili tako može. Tako god, samo da vam bude što opuštenije, dišete duboko, opustite se. Malo ćemo samo ovako. Kako je Andrej? Dobro je, brate, guramo, nemam pojma, ono. I dalje pomalo još šepa, sad mu se navršava i 2 mjeseca s ovim vježbama, pa ide posle ove sljedeća faza, ne znam šta ćemo dati sad za sljedeću, ono, naš još uvijek malo šepa, ali ojačao su mišići, povećao mu se onaj i obim lista i sve to. Nije loše, sad ne znam šta ćemo raditi sa tekvondom, da li će ga bataliti, da li će, brate, dobili smo preporuku da batali, da, brate, nema tu, kaže, imaće problema, pogotovo što je, em je dešnjak, em mnogo non stop tom radi i, brate, dolazit će do povrede konstantno, šta će, razumiješ, da krene da se bavi nešto profesionalno tim sportom ili nešto i imaće svaki čas neki povrede. Šta sam uradio, ništa, nemam pojma. Pazi, ako hoćeš kad završiš s tim, nije ništa, ti ga dovedi čisto ja da vidim. Hoću. Pogledaj i snimke. Hoću, pa pričali smo da, teo sam ja možda sad i nešto ranije, nego nemam pojma, aj čekam da završim ovo sve, pa ćemo da... Pazi, ja radim se. Ma da, dobro, da. Klincima, čim se povrede, to je najbolje. Povredi se, ja ga odmah vratim. 3 dana, ako je ispalo nešto ili ono, 3 dana miruje i on ima gips ono mjesec dana. Ili te, brate, atrofiraju mišići i onda frka dok se povrati. Da, pa kažem ti, vidiš da je, brate, njemu 2,5 mjeseca, to je 3 mjeseca skoro gipsa, poslije imao 2 mjeseca zabranu uopšte fizičkog, nije ni fizičko ni u školi, ni ništa našem bilo, znači njemu sve to otišlo u auto, razumiješ. Sad kažem ti, samo ti pokreti da mu se vrate u suštini, počeo vidjeti, ne znam, kažem ti, ono, recimo me nešto za košarku, ono, Dragana da zove. Mislim da ćemo, nisam bio za to, da odustajemo, u smislu zato što ima smisla i za to dobar. Ima smisla, dobar je za to i voleo je to da radi. Sad je negdje već on izgubio tu malo volju, malo želju, svega toga, nije išao, nije ništa. Cimo me da ide na košarku,
kažete, ja sam dugo trenirao basket, Čala je moj trenirao dugo u basketu, svi smo nešto u basketu i ja mu nisam ni spomenuo to nikada, znaš, ništa nisam. I odjednom govoriti, hoću košarku, sad ono, sad pogotovo je postalo ono, od kad smo prestali da idemo na treninge i sad ću treba da odemo u Jovan Ristić da vidimo, da odemo na par treninga. Kod Baneta, a? Pa ne znam ko trenera, nemam pojma, to je neki stariji lik, brate, mislim 54. 5. godište, neki stariji trener, ne znam kako se zove, u Ristiću, da. I u Sremcu. Pa ne znam da li u Sremcu trener, mislim ne znam, vidio sam baš konkretno, jel kako se zove, jel u Ristiću mi odgovara zato što ima 2 puta, ne ima 3 puta nedeljno, ali 2 puta ima radnim danima. Ja, brate, vikendom pretežno odem kod Keve, tamo vamo i pretežno nekad vikend izbjegnu što toga tiče, tako da mi više odgovara da imam u radnim danima, jer su mi prebukirani, ali 5 danas imam posla vikend slobodno, znaš, tako da... To lakše sad? Da, malo je lakše. Sad se pustite malo nazad brada da vam bude tako tu. Evo, odlično, tako i pogled malo dole, glava, to, odlično, tako sad pogledajte slobodno. Opustite slobodno glavu. Skroz opustite. Slovo ja ću da pomeram. Okrenite se na leđa sad. Samo lagano. Jednostavno. Leva. Da, leva linija. Vjerojatno kraća. Eto, opustite se vi sad slobodno. Sad ste malo kraća. Koja je kraći? Noga? Noga. Ma da li je primećujete? Peta o petu. A gledajte sad, opustite se slobodno. Je li izišla odatle, a? Eto zašto je bilo kraće. Evo gledajte sad, peta o petu. Da. Pa da li je moguće, ne mogu da verujem. Ima malo i u desno, evo gledajte. Da. Evo ga. Savršeno peta o petu sad. Da, sad može. Malo pre je bilo prosto... Pa bilo dobro, pa je tako meni. Mnogo si hodala. Da, ne možete da verujete, a? Ne mogu da verujem. U 10 santimetra bude višlja sad. To boli? A, to boli. Da. To je kup malo. Opustite slobodno. Ovo ne boli, a? Ne. Ne samo što ja ne radim vežbe, treba da radim vežbe. Jeste. Ja sam već više matora. A kakvi? Verujte, moj deda je s 85 trčao. Nemoj prići. U 90 je umro od nekoj rake zemlje. Da, neko mi baš A raka. trčao mu trči, razumeš? Vežbaju svaki dan. Svaki dan vežbice, sagne se, ispravi se, levo, desno. Kičmu aktiviraš. Bitno je da se savija kičma. Da aktivirate, da radite te vežbe i onda vam kičma aktivna, mišići kičme aktivni, vi ste mirni. Razumete, vi nećete sada dižete nešto teško. Bitno je kičma da je funkcionalna i onda je sve u redu. Razumeš, čuva leđa, sve, idete pravo, energično i... Ma idi, lenji smo po tom pitanju. Pa jeste, a to je 10 minuta, verujte. 10. To je vaš život. Mnogo lenji. Jeste, nažalost. Ajde samo se pobudite nazad sad ovdje iznad ruke, malo. Kamen. Još malo. Odlično. Eto, super, sad ću opustiti skroz. Duboko udah, izdah.
jednom. Sad možete skinete masku, a? Nema korone više. Vraćamo u detinjstvo. Ovo je sad bilo baš. Iznenađenje još jedno, a? Mnogo. A kako? Volim da iznenađujem ja tako ljudi. Nadam se da je pozitivno. Pa jeste, vidjet ćemo. Samo da provjerim, ja sad opustite glavu dole. Kako je sad ovo mekano? Je li ovo samo prija sad? Da. Ne boli ništa? Ne, sad ne. Pesmica. Vjerojatno ima veze sve sa kičmom. Kako nema? Sad spustite malo nazad. Srednji još udalni deo. Ovako, idete skroz na kuk ka meni. Još malo. Odlično. Ovo ispravljeno, ovo savijeno. I ovaj deo ide na nazad gore. Ovo ću da. Sad udah, izdah. Eto ga. Odlično. Aha, povezuje se. Povezuje se noga. Sad neće ni da trne ni ništa, cirkulacija se vraća sve. Sad ćete vidjeti. Sad na drugu stranu. Daj, Bože da... Sad ćete vidjeti. Za 20 sekundi. Ovako. Ovako, ovaj ispravljen, Aha, ovaj isto, se ovaj. vije, odlično. Gornji dio tako. Duboko udah, izdah. Eto ga, super. Sad polako ustanite. To, laganito. To, sad dišite ako fali malo cirkulacija. Pa ne bi trebalo. Desi se da se zavrti malo. Da, pa i kad vežbi, a i kad nekad sama kao radim vežbe, Da, 10 minute. Znaš šta uradim, samo ovako, da? Evo, prošetajte sad malo. Boga mi da lakše jesti. Tek će za 15 sekundi, evo još. Jel da? Vidimo? Da. Šetajte. Da, majke mi, mene je ovo strašno bolelo tu. Nisam mogla ni da hodim. Boga mi da lakše. Sad duboko dišite i gledajte pravo i ne razmišljajte, šetajte nonšalantno, Aha. opustite se to. Što je bitno? Šetnja opuštena, da se mišići sad opuste. Sad je još lakše, tako je prošlo 5 sekundi. Da, Ja. ali imam taj još taj bol da mi to još... Koji popušta? Da. To je fora. Popusta ili mislim... Da. Nek popusta sam onda mi više Tako nekako. Totalno drugačije, jel tako? Hodate Da. sad opušteno. Lakše mi je To je lakše. to, da. Mm. Sad je fora, znači ovo je kao VD. Ja sam vas na prsku VD-om mi popušta. Ovo je podmaz. Sedite sad ovdje samo. Znači još ovako, da, tako, ruke ovdje ukrstite. Ovdje, evo ovako i drugu i prepletete prste. To. Znači ovako. Sad opustite i glavu, ramena, laktove, to, leđa, odlično. I laktove, tako je. Udah, izdah. Skroz opustite, još jednom. Dobro, evo kad neko ti radi vežbu. Super. Ustanite sad. Sad masku, mislim da trebalo bi nositi kad vidim tjene. Kakva je situacija? Dobro je, lakše. Lakše. Lakše je sad osjećam jako, mnogo lakše gore, recimo leđa ovdje. Ovo kažem još taj dio tu što mene, zato što stojim dosta toga taj dio tu. Ubija me. I dalje? Ubija, pa ovaj me dole boli. Aha. Nije popustio uopšte ili? Pa malo jeste, nije toliko, Da. ali dole će to popustiti Da, još. pa da, mora, to nije od juče. Aha, ne, nije sigurno, ne. Da. Novo, I bitno je sad novo. zato da šetate, sat vremena. I verujte, to se topi u najvanih sat vremena. Šetnja i vode što više. Aha, To sve vam je lakše, mišići se aktiviraju, što je veoma bitno, jer u povredi se mišići gase Da, i nemaju funkciju. Da, bi onda se- kad se ide šeta. I sad, zato što smo vratili na mesto, Aha. oslobađa se pritisak Aha. i mišići moraju se pale. Zato je neophodna šetnja. Vi ako sedite, sad to može da vrati bukvalno, da kažemo, Jasno, ne na može isto skroz, mesto. ali otprilike. Da. Ali ako šetate, to će da sve legne kako treba i... Dobro, isti ti ne šeta. Vidi ga što sam.